I dalje nije jasno zašto vlast ne želi da se priča o 1. maju na vanrednoj sednici Skupštine opštine, ali dobro, to je njihova stvar. Mi smo smatrali da je to jako važno i dalje smatramo da je to tako i ja još jedan put pozivam lokalnu samoupravu da uzmem učešće u tom. Ovom prilikom ja bih izneo samo činjenice, jednu retrospektivu kratku šta se sve dešavalo i šta su i kakve odluke donosili čelnici lokalne samouprave. Činjenica je da smo imali 19 potpisa, činjenica je da ih imamo i sada i da ih je sve više i više, pri čemu ja zahvaljujem svim odbornicima koji polako prelaze. Činjenica je takođe da smo svaku nepravilnost koja nam je naložena otklonili. I činjenica je da je vanredna sednica Skupštine opštine i legitimna i legalna. Međutim, činjenica je takođe da sekretar Skupštine opštine nikada nije podelio materijal za vanrednu sednicu Skupštine opštine, da sam obaveštenje o neodržavanju sednice dobio sat i po pre početka sednice i da obaveštenje nije potkrepljeno fotokopijom potpisa koji su navodno povučeni. Činjenica je takođe da nam je kao odbornicima Skupština opštine uskraćeno da uđemo u zgradu Skupštine opštine i činjenica je da izborna komisija još nije izdala rešenje Draganu Minčiću nakon ostavke Dimitrija Vidanovića, pa je moje pitanje da li će sledeće zasedanje Skupštine opštine biti sa 55 odbornika. Vanredna sednica je prekinuta i s obzirom da lokalna vlast ne želi saradnju, verovatno će zadnju reč dati Ministarstvo za lokalnu samoupravu.